Već dve godine privrednici Srbije koji su ozbiljni traže da se ograniče rokovi plaćanja i da se u Srbiji više ne favorizuju dužnici, nego da oni su uredni, koji rade, koji privređuju, koji su suštinski poverioci, da oni dobiju tretman. Traži se već dve godine da država prekine lanac likvidnosti u privredi i optužuje se s pravom država da je osnovni generator nelikvidnosti u privredi. Nova vlada želi korenitu promenu u ovom sistemu i u tom smislu ne želimo to da radimo na rečima, nego delima. Pripremili smo set od šest mera koje treba da poboljšaju likvidnost privrede i koje potpuno i radikalno menjaju odnos države prema ovom problemu. Od tih šest mera dve smo već usvojili kroz odgovarajuće akte. Prvo, mnogi su bili iznenađeni kad smo izmenama zakona o PDV-u uveli penale za državu ako kasni u vraćanju PDV-a privredi. Ranije smo imali slučaj da ako država kasni u vraćanju PDV-a privredi, ne plaća nikakvu zateznu kamatu, ako privrednici kasni u plaćanju poreza, plaća se zatezna kamata. Sada smo uveli obavezu da država mora na vreme da vrati PDV, ako ne vrati, plaća zateznu kamatu po istoj stopi po kojoj privrednici plaćaju zateznu kamatu ako kasne sa porezima. Takođe, pustili smo u opticaj subvencionisane kredite za likvidnost i preko milijardu evra je već upumpano u ova dva meseca samo posle te mere od strane banaka u subvenciju države.